Do juče. Do juče peva Lišimine nastupa i to oblačila odela da se ne vidi. Pa i Nadica opet trudna sad. Da. Čekaj, ona je trudna, je sad bila pevala. Ona sad se porodila, opet je trudna. Da, svi ste napolju, je da prostite. Samo nek se rađe. Ja, nek, samo bešte od mene, da, svoj fali da zatrudnim. Dobro. Ajde da čujemo Stanislava. Stanislave. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa moralo jutro, jer smo ovu temu imali i kasno smo počeli. Inače, jako me zanima šta se to dešava kod vas. Da izostavimo ovo starletane i nadimke, sve koje ti daje Maja. Znači, ništa nije manje od ša. Ali, šta se desilo sa tim fizičkim kontaktom? A ne, ja sam u zadnje vreme jako nervozan. Ujutro kad legnem, razmišljam svemu. Ostao sam kuću, ostao firmu, ostao dvoranu, ostao sve, razmišljam šta se vani dešava, šta ovo, nervozan sam, ovo, ono, i njoj to smeta. I onda dolazi do tih konflikta. A ja sam rekao da ne dozvoljavam uopće posjevanje tona. E da, to sam rekao, ništa da mene ne dozvoljavam. Imam svoje stav, ne želim te neke stvari. I ona je počela tu neke, šta si tako nervozan, šta ovo, šta ono. Ja kažem, smiri se, sutra će pričati. Ne. I povisla gleda se, ja uzem svoje stvari. Odgovorim i odgovorim. Da, izaš van. I onda bila svađa, još spava tu pub. A reci mi, pa ona tvrdi da se totalno odnos vaš promenio od kako je stiglo pismo od tvoje ćerke. Pismo je utjecalo, ali ja sam poslije pisa bio promenio, ali ja meni to sad nije cijelo vrijeme, ja radim, ja sam normalan. A što ako je samo seks u pitanju? Ne možeš ti to da, znači, da budeš prema njoj, da nisi hladan prema njoj na drugim poljima? Pa nisi ja hladan, ja sad evo sve normalno. Ona kaže, da ne kaže. Normalno, i sad ja legnem u krevet i sjetim se šta oni danas rade, jer ja kad idem spavat, oni idu raditi. Šta oni sad rade? Da li su svi kombi na mjestu? Da li svi ljudi rade? Da li vrana... Ali si o tome razmišljao prvih mjesec dana dok si bio smajao? Pa nisam, meni to sad počelo vatati. Zadnje vrijeme to vata, cijelo vrijeme. Bože, vidiš kako to meni čudno jako. A nije vata me to, razmišljam, cijelo vrijeme razmišljam. U nekad dano, evo danas sjedim tu i razmišljam šta je vani. Prošlo je dugo vremena prošlo i sad ono, gledam šta je vani, bar da mogu dopozit se bratno, da bar čujem da je sve u redu. Pa eto, još malo je kraj. A nije, još malo, još mjesec i dva tjedna. I onda te stvari, ovo što tiče pisma, to je završeno. Seksa nema, ja znam koju su kriješku imao, to je završena priča što se mene tiče i to je to. To je tvoj stav. Tako je. I ja više nemam jedne greške što se mene tiče. Ja sam napravio tu grešku, ja sam to rekao. To je završena priča. Što me nekad, kad legnem u krevet, u nekim situacijama se sjetim ti neke stvari i razmišljam o tim stvarima. Jer ja baš ono 6:30, mi idemo spavat, tad kreću svađa. Ne, tad idu oni raditi. Onda razmišljam šta je vani u nekim situacijama i onda šta si nervozan, šta šutiš, šta ovo, šta ono. A razmišljam o sad drugim stvarima. I sad razmišljaš i o... Čekajte ljudi, i o tom pismu i o čestitki... Pismo nema, gotovo je pismo. Ne, od tate njenog. Pa ja ne. Zanima te to, ali da? Pa nije da... Za šta ja mogu to da promijeniti? Ona je sve ovo, ove svađe, to sve ona zakuvala, nisam ja zakuvala. Ona je pancirala i ovo sve što se dogodilo, ona je pancirala, nisam ja pancirala. I sad... ovo juče što je pancirala, ona je pancirala. Ja sam joj rekao, smisli se da ona da nije povisila, to ništa ne bilo. Ja kažem, nemoj povisila, što je bilo. Da, nemoj, ako ima šta pričat, idemo van, pričat ćemo. Nemoj mi u krevetu povisila, to ne želim. Da li svi znaju? Ne želim, pa znam ja da svi znaju. Ja to ne želim. I odmah čim je ona povisila, ja sam rekao, još jedan po povisila, on ja idem. I ona povisila, ona izašla van i to je to. Dobro, opet si se pomirili. Ali sam dao na znanje da ne može tako se ponašati. Da ne želim da ona u sobi da se dere takve stvari, to neću dozvoljavati. Ja sam joj rekao te neke stvari. Jer Maja misli da ti kada si zamišljen, da si ti sad često zamišljen kad si sam, da razmišljaš u stvari o Mioni zbog toga što ti izletela moja Miona? Kakva Miona? Jer ti pominjala i to. To nema veze s tim. Ali ti pominjala je to? Pa ona priča svašta. Ja znam šta je u mojoj glavi, šta je ošćem, o čem razmišljam. Znači, mene sad u cijelo vrijeme fokusiranje na razmišljanje imali su tri posla koje su trebali završiti. Da li su ti posli završeni? Da li sve u redu s tim stvarima? Da li dvorano na mjestu kuća? Ja sam sve to ostavio. Ja već treći mjesec ništa ne znam, nikako ništa. Pa dobro znam. I onda ujutru se nekad zamislim. Evo, naprijed, sad sjedim, gdje gledaš? Gledam, razmišljam o nekim stvarima. Razmišljam o tim stvarima, zanima me šta je vani. Da dobijem poziv s bratom, da čujem da li to sve u redu. To bi skroz smirilo. To je baš ono sad nervozno zbog toga. Onda se dogodilo to pismo ćeri. Onda to sam donekle bio riješio. Opet fali taj seks, kako god. Ano i onda to fali. Nije seks, ne znam šta, seks je normalna stvar, da. Važna stvar. Jasno je to objasnio i to je to. I onda ovo što je njoj rođena prekstra, onda ona razmišlja o čestici od tate. Ona u biti napravila to sve što je napravila, to ona napravila sa svojim ponašanjem i sa svojim pričama. Majo, je li ti čudno što sad... Dobro reče. Dobro jutro. Je li ti čudno što sad razmišlja o poslovima?
Kako nije razmišljao o poslovima, mislim, zvarno to mi ni shvatljivo. Kako, ajde? Normalno da si uvek razmišljao o poslovi porodice. Pa, ali nisam toliko. A nije ni u poslu. Kako je neko što? Da vam je neko došao, ostaje je mamu, tatu i briga ga. Ja sam ostao vani. Dobro, ali firmu, imao si, prvi mjesec dana nisi razmišljao. Kako nisam, ja, ali sad više fokusiran. Sad evo, treba biti poslovi gotovi. Znači, prvi šest treba biti poslovi gotovi. Sad, da li je to sve u redu, da li je sve završeno? Imali smo jednu vilu koju smo trebali završiti. Da li to sve gotovo, da li to sve što ima? Ja imam more stvari koje sam ostao. Nisam ja ostao jedan auto i mamu i tatu i brata. Maja, ti veruješ ovo? Mislim da je, sad posljednjih dana razmišljao o tome toliko, a nije prvih mjeseca. Ja on rekao, jeste, kaže, ali nije pokazivao. Vidi, ja sam rekao da se naš odnos promenio skroz od kad je stigla ta čestitka. Da se razumemo, ja od toga ne odstupam. Da je on nervozan, odsutan, da je nekako rezervisan po nekom pitanju, jeste. Meni to smeta. Ja mislim, ne dobijaš odgovore koje želiš od njega. Ili uradi ovako, da. Ili ajde ti te tvoje fore, reality fore, vaše, vi ste tu polupani tu koji ste godinama. Ja razumim da on nije iz ovog sveta, ali isto tako on je došao ovdje dobrovoljno. Razumeš me? Naravno. Šta bi bilo, ja sam ga pitala to, šta bi bilo da je ovdje kao mi, tipa od prvog dana neki, to je samo ovdje dva mjeseca, Milane. Znaš, mislim, naravno, ja verujem da je stvarno sve u redu sa tim stvarima, jer da nije u redu, znalo bi se drugo. Da. Znaš, ovdje smo svi negdje... Kako bi se znalo? Pa dobro, Milan, bože, to se sve... Kako ti objasnim? Ne daj Bože, bilo šta, ovdje se desi produkcija od da, da, tako da ovaj, to, po tom pitanju smo zaštićeni maksimalno. Ja nekako mislim da je to njega načisto poremetilo. Ne opravdavam ja svoju reakciju jutros, kad sam ono... Dobro sve ja ne znam. Kako nisam. Ko će mene udariti, majke? Ne znam to. Majo, on je kako prati ovaj svet, nije da nije upućen. A to ti pričam, a ja znam to. Od Subotičke, Veselinovičke, Aleks. Majke, ti sve moje neprijatelje, jel? Da. Aleks, a od kada znam, ja sam rekao kako to bilo prije. Sve moje neprijatelje. Ja sam rekao kako je to bilo. Opa, dobro. Mislim, znao je čovjek. Pratio je. Kako se znao? Znao si za ovaj svet, šta je ovaj reality? Pa nisam baš tako znao. Ja sam bio objasnio kako se te slike... Nisi znao kako je biti učesnik, ali znao si... Milane, ja ne mogu da... Jesi znao noć kada sam se ja vratio na Pink? Ne. Znao si, kako nisi znao kada je bilo najavljeno moj ulazak, pisao je, sećam se koji uče, mega, samo sekund. Isto već. Ne, nisam. Mega, ne znam. Mogu da završim. Pa znao sam za ulazak svoj ulazak. Mogu da završim reči. Ajde reci. Mega ekskluzivno vanredno ubacivanje. On je zapamtio kako je to najavljeno. Jeste, to sam slušao. Razumije, nije najavljeno kao bilo koji ulazak. Ta. I ti ga pitaš kako si ti mene gledao ako sad bio imao devojku. Naravno, i pritom... kada mi je gledao slike, on se sjeća moje slike iz Disneylanda. Da. Što ti to govori? Tako da, zna on vrlo dobro sve. To ću kažem, upućenje. Da. Meni Milane smeta ta njegova odsutnost. Ja sam navikla na pažnju, ja volim da je neko meni posvećen. Nervozna sam ja ovih dana, evo, u sredu mi je rođen, to je preko sutra. To je čije sutra, ako ne računam, u prošla ponoć. Znači, nije mi sve jedno, ja ne želim zaista se stresiram na dan rođendana. Volila bih da to bude sve onako negdje u normali. Ali, ne znam šta ti kažem, nisam nešto baš... Taki najavljuje ozbiljno pismo. Jel? Pa čula si od Darka. Pa dobro, mislim, ja samo nadam da to će vjerojatno biti kulturica napisano u njegovom stilu, ali znam ja da će on skrenuti pažnju, ništa sporno na neke stvari. Ja ne mogu da kažem da okrivim njega da on za neke stvari... Okej, uvijek tu ima tu... sve to negdje izazove moju reakciju, ja ne mogu da kažem, ali... Eto, ja se izvinjam za to što sam uradila jutros, to mislim ovo što sam malo... Eto, znači, dobro je to pogazio, je svoj stav, on rekao da to njemu ne može zdesiti. Dobro, nije, mislim, vidi, nisam ja ništa uradila, ne znam ja šta on je, šta ja mogu od 50 kila. Da. Razumeš me? Ona bila dalje i... Ali, ono kad sam gudila ovako, kad sam krenula, nisam više znala od besa šta da radim. Ne mogu, nisam ja to naučila. Tiše. Ja sam naučila da je neko prema meni posvećen, na mene neko nosom grli, da nje, on neko ćuti u svom svetu zamišlja, ja razumijem da on ima problema, ali šta bi... Evo, večera sluša priču kada su bili Jasmin i Aneli u studiju, kaže on, druže moj, pa ja nemam nikakvih problema. Kad malo bolje znaš što ću ti kažem. Tako da, mislim, ništa loše nije rekao, u smislu ono, ovo je sad možda nešto ozbiljnije. Šta smo mi toliko napravili da je to sad ne znam ni ja u kojoj meri. Tako da, ovaj, ne znam šta da ti kažem, a ti me pitaj, ja ću da ti odgovorim. Misliš da uopšte ima perspektivu vaš odnos i vaša veza, gledajući sad na ovo stanje trenutno? Pa vidi, ne znam.
nešto ne deluješ optimistično ni na intervju, ni ti u razgovoru s drugim ljudima. Ne mogu da lažem. Da. Ja ne mogu. Ti stalno pitaš je li ovo moguće. Pa ja ne mogu da se pretvaram. Zamisli se foliram. Ti u stvari tražiš odgovore u drugim ljudima koje očekuješ od njega. Ja ne mogu da se foliram i da pričam kao što možda drugi neki radu, Bože, viš ko rade. Radu, da. Kao što neki drugi rade, znaš, ono, posveđaju se, pa onda dođe ovdje druga priča. Ne. Kad je nešto malo onako nizbrdo, nizbrdo. I da tebi se to odmah vidi. Vidi se. Znaš, ja sam navika da lepršam, da sam nasmejana. Negde sam malo onako u daunu, to se meni ne sviđa, ja svoju energiju volim više nego bilo šta, ali tiše! Verujem ja da ima i do našeg seksualnog odnosa to. Na kraju krajeva taj odnos nije samo kao seksualni odnos. Naravno da fali, to je normalna stvar u vezi. To što su možda neki ljudi, ajde kažem, ograničeni za te neke stvari, pa to shvataju kako shvataju, to nije moj problem. Ali dobro, ajde, kada je on u pitanju, ja ću to ispoštovati. Međutim, to vuče i druge stvari. To, ja ne kažem da je seks kao seks problem, nego ta pažnja... Kad si ti nezadovoljna, da. Ta pažnja... Niti kuvaš mu ujutru, niti spremaš, niti išta, niti pereš veš. Kako misliš? Pa kad nema seksa. Pa ako da ti imaš seks, to bi povuklo i drugo. Ti bi ustala ujutru pa ti spremila mužu doručak. Pa oprala mu veš na ruke, nadam se znaš što ti da radiš. Znam, ja nekako ne znam. E, a nije, ali znaš, ono, nekako je sve čudno. Čudno. Ajde, tebi je ovaj čudan vaš odnos sad? Pa u zadnje vreme je. Čekajte, ljudi! Moje mišljenje je bilo, znači, otkada sam ja rekao da taj odnos da nema, onda sam vidio od tad da se to sve promijenilo. Da, a mislio si da će ona ovaj lakše da, da će tu stvari oboje lakše da podnesete to, taj nedostatak seksa? Pa to je jedan dio. Onda drugi dio je, na primjer, to što sam rekao o tome što se događa, to neko zadnje vrijeme što cijelo vrijeme razmišljam. Čekajte! Izvini, pa ću znači, ali opet ja nisam tu kriva, Milane. Nisam ja ništa od toga, nisam ja zamišljena i odsutna. Ne možemo sam seks da ima s tom. Ja, tako, o, ne, ja nisam rekla, na što hoću ti kažem? Ja nisam rekla ja neću imati seks, rekao je on. Ne, naravno ti. Na kraju krajeva nisam odsutna ja, odsutan je on. I zbog čega to kreće moje ponašanje? Niti se ti od tvojih kriješ, niti išta. Tako je. Znaš, znači, problem potiče odavde. I to sve skupa sad sabralo i onda se dogodi takva situacija. Onda sam rekao da neće preko ove situacije proći. Da sam rekao, evo, zadnji put da sam prešao preko ove situacije. Biš nemam... Je li ovo poslednji? Milijun posto. Znači, ja šta, ne smijem da kažem šta ne, mislim? Ne, ti možeš reći šta ja misliš, ali da... na normal način. Meni da će te fore prosipat, udira se po sobi, to nećeš. Koji nisam dala sam pomisila ton. Pa ne, to ne zvoljam. Evo sad preko ovo sve preći, zato ide ti ovo sve što sad događa u buduće, ali više preko takve stvari ne želim proći. To je to. A ja znam, imam svoje greške. Imam svoje greške, ta neka osnovnost. Ja ne mogu ja, kad ja razmišljam, ja se bacim tamo glavama i bani, ne mogu ja tu biti... A što si onda ulazi ovdje? A što si ulazio? Pa eto, ušao sam. A zašto? Pa znao ne bušao. I zašto si ušao u vezu? Ja njega toliko sam... Da, znao ne bušao, ušao bi opet. Pa dobro, evo, ja ga pitam vrlo jasno pitanje, on meni njegove odgovore nisu precizni. Ja ga pitam zašto si ulazio, to je istina, što si ušao u vezu sa mnom. Pa znao kako će to biti i to neke odnosi... Svaka žena zahtjeva pažnju, svaki odnos, ja ga pitam šta bi bilo da se nekom drugom ovdje, još kakva sam ja sam i tolerantna, Milane, ti me poznaješ ovdje bolje nego... Pa dobro, nisi baš, ali sad u ovom odnosu jesi. O tome ti pričam, u ovom odnosu i inače ona je... Da. I znaš ono... I zato što je vidjela da ne sme. Ma nije da ne sme, nego ostalo je mjesec i po do kraja. Vidi, ja ti kažem, verujem i ja... Zlomit ću ga. Ne bi ja ove stvari... Čim bi ja vidjela napolju da meni nešto od toga smeta, vidi, ono, bilo bi istog trenutka dođe prijatno kao što verujem u njegovom slučaju. Tiše, ljudi! Nisam ja sad, ja ne kažem, meni je lepo s njim, on nije loš momak, on je dobar momak, koji nema poroke, koji je kulturan, vaspitan, odgojen, lepo, ali je samoživ. Isključivo ja, kako? Sviđaš mu se, pa kome se ja ne sviđam, kome se? Pa ne, ali kažem. Pa šta? Pa ja kao nisam svesna kako izgledam, šta? Ja sam neka, da ne kažem kako, pa sad nemoj, mislim... Ne, da, Mirjana, hoće ti kaže da ti tripuješ da si nesigurna. Ne, ja sam s razlogom nesigurna. Ja sam sa razlogom nesigurna. Da, ali ja nema razlog, nema razlog, Mata, nema razlog, on nema stvarno razlog. Ja, mene ne zanima tu nijedna ženska, ništa, nego mene samo to odvuče, mislim odvuku. Ja sad tu sjedim i sjetim se ti neke stvari. Ima puno toga vani. I onda sjetim se ti stvari. Tiše, ne valja. Už neko razmišlja ovome, ja razmišljam sam završili ovo. Gdje su sad, da li je dvorana u redu, da li je u kući sve u redu, da li su vidjeli ove režije koje se digla, da će sve to se platiti, da li ovo, da li ono. Razmišljam ti neke stvari, ma ti se ticam. Dobro, nije to problem. Ja sam rekla na intervju kada je bilo pite, to kao kompromis u vezi, ja niko njemu ne osporava teretana, zdrav, on konstantno misli da je to. Ne, problem je taj osjećaj, taj odnos, promenile su se neke stvari. Energija ti se
energija se promenila. Što je evidentno. Evo neka ustane, posle odrona neka iskomentariše, ona je najbolje shvatila. Ja ne vidim, ako ja kao njegov, ne znam ko priča ovoliko šta je s ovim... Ljudi, evo sad ću da uzem svesku, pričaj ti Majo. Ako ja kao njegova devojka njemu ne mogu da sugerišem i kažem neke stvari, ne znam kom, onda se ljuti kad odem kod Đedovića, kad odem kod nekog drugog, kad se žalim, kome da pričam, pričam u kameru, kome Takiju se obraćam. Ne razumem. Ako tebi smeta kad se ja izderem, možda meni je lakše da se ja izderem u tom trenutku. Znaš, možda ja to tako radim. Znaš, možda meni je lakše ako tebi lično ne kažem kao mom partneru, onda moram da kažem nekom drugom. Jer ja ako to negde potiskujem u sebi, može samo da nastane haos kao jutros. Gde to vodi? Ja da budem bolestica koja ide po dvorištu tu kao, znaš ono... Stara Maja. Pa nije došlo do tih, stvarno. Nije, kako. Ali ne vodi, znaš. Ne može da dođe. Spreman sam, kad sam čuvao, ja sam spreman. A šta ti biš ako raskineš da nema toga? Čega? Pa nisam razmišljao, ja sam nisam razmišljao o tome, ali ovo... Ne znam šta ti je gore. Ili bolje? Prilagodio bi se. Ja sam rekao da ću završiti do kraja, sa šta bude, bude. Ja mislim da neće do toga doći, nema potrebe. A reci mi u tim trenucima kad si zamišljen, kažeš, razmišljaš o spoljnom svetu, ima li u tim mislima i tvoje mione? Ne. Ne? Pa ja sam rekao, po koliko da te kažem, po stoti put više. Pa verujem ti. Pa svoje rekao. Iza toga stoti i to i to. Zakuvao si s tim. To zakuvao sam, ali eto, u sasvim slučaju. To se me rekao, vidi. On je rekao meni ovako, ja njemu verujem stvarno da se on nikada ne bi pomirio i da on nema tu to. Ali, ti ako ne vodiš računa šta pričaš, kako ja mogu da uđem u tvoju... Ti kažeš, ja sam to rekao, ali ja to tako nisam mislio. Ja ne mogu da uđem u tvoju glavu da ja znam šta ti misliš. Ja mogu da se uhvatim za ono što čujem. Čuješ ono što je izrečeno. Ajde, mogu ja sam nešto reći. Ajde. Ajde, ako ja naprijed sam tu prvi put i ja se nekad zeznem šta ću reći. A kako ti naprijed ovo što je bilo pokolo mi naprijed cijelo frku i sad šta će tata pisati. Cijelo vrijeme se da odmišljaš, a ti si to rekla. Za šta? Pa za ovo, za oralni, za ovo. A znala se šta će do toga doći. Što te ponizio za oralni seks. A znala se doći i sad odmišljaš šta će tata napisati. Kako to? Kako si ona zezneš? A ja se ne mogu zezneš, pa ja sam prvi put. Zato što mi svaki put kad se poslije ovi će gotovo kraj, gotovo kraj. Ja kažem mu, čekaj, pa šta si ti da negdje ne upređem sa... Znaš, kao, raskinemo kod dva mentola. Pa čekaj, šta to znači? Možda kažeš, ajde, iskuliraj se, dođi za dva sata, nemoj da mi dižeš pritisak. Ne, nego kao, samo se... Dva puta kad sam... Tri puta si rekao. Ne, dva puta. Tri puta, hoćeš da ti navedem primjer. Evo, rekao si... Onda u pubu kad sam se raspakala tad, rekao je ovdje pred novinare i rekao jutros. E, to jutros sam prespavao. Da. Ali sam gledao kao se, ali nisam to čuo. To je bilo tri puta. Znači jutros, tačno znam. Znaš, treba nekad... Ne može tako, ja ti garantujem, on, ako ne... Ali meni Uroš objasnio kako je to noć, pošto ja nisam... Stvarno me ne zanima, on ne gleda svoj posao. Rekao je Uroš da ne može niko da spava od njih. Tako, sad mi je to rekao, da. On bolje neka, evo vidi ovako, sveći, kada je on u pitanju, baš sam... Da ne bi bilo da on... Namerno. Boli me baš u... A nemoj ti meni da se obraćaš kao prvo, ti meni nemoj da se obraćaš, na kraju krajeva ja sam rekla, on je onaj dan kad su ga novinari podigli rekao što je imao. U suprotnom, bude li nastavio da me komentariše, ja ne znam, stvarno, da li mu se to isprati, neka vodi računa, zato što ovaj dečko, mislim, ako stvarno misli da može da se kači i da mi se petlja u odnos, da moj dečko dobija... Ja sam najveći brez spala preko puta, ja samo kažem šta svi komentarišemo, da... Ona je jebala, ale, tri sata svako jutro. Da ne sme niko da je kaže čuti. Smara ga, niko neće da je kaže, a ja nikad ne bi rekao, jer bi onda... Ispalo bi da... A ja svaku drugu kažem ko smara. A ja bih baš volala da mi kaže, što mi znači, da bi nego više nešto promenilo, da će da mučiti kao ovaj ovdje. Ali nema potrebe u sobi u krevetu da spavljate, što ste ja rekao, zbog toga sam ja reagirao. I on je pravio cirkus ovdje kad smo mi htjeli da spavamo, kad je vređao Lady, kada je bila vođa taj dan pre emisije. Je li tako bilo Lady? Da, jednom je bilo, tako da uopšte me ne interesuje. Ovi nisu došli u Višničku banju i u Vrnjačku banju na odmor. Ovo je reality show program. Ako vam se spava, stavite čepiće, uši pa spavite. Tako, imate čepića puno. Naravno, uopšte me ne zanima. Ovo nije njihova privatna kuća. Ovo je reality show program. Izvolite, dami gospodo, trpite za honorar. Prema tome, Milane, ne znam gdje sam stala. Pa to je... Ubacio si mi ovog priču. Što on rekao da si sama započela to oko oralnog seksa? Ja stalo analni pa analni. Da, pa vidim, stvarno mi je još i neprijatno da pričam o tome, ali ja sam svoje rekla i to je tako. Ali on kaže da sam ja shvatila ovako i ja sam shvatila ovako kako ja mislim da je bilo.
na kraju krajeva mi smo par, te stvari su normalne, ali kada se rade celokupno... Normalne, ali... Naravno, pa najbolje ti njega zadovoliš, to ni tvoj tata ne bi voleo, na primjer, sad te me neko ponižava. Znaš, a da si ti nepodmirena. Tako je. Tako da, ovo što se mene tiče, ja sam svoje rekla, ne mislim ja baš da treba da mi se... Ja už neću se stresiram, rekla sam za rođendan, izvinjam se, ako se negde sugeriše, treba to da bude na kulturan način, ja verujem da će to tako biti, jer niko nije luda, meni kvari rođendan, ali hoću da ti kažem da... on mora negde da nađe balans, jer ako ovako rase, on ima 36 godina i on više mlad. Znaš? Dobro, ti seka da, da on muškarac koji ne može da voli, i da će on biti uvek sam, da treba da dovede neku sa sela, ne znam iz kakvu neku, mutavu neku. Da mu rađa decu i da sedi kući, a onda ide da je okolo. Jes. Da. Da, rekla se. Da. Pa jeste, on vidi, ja ne pođe... A gde idu na selo pa nađu? Milane, on je... Da, na selo, da, oni se i žive onako, znači onda... za porodicu nađu tamo. Rekla smo dovede neku sa planine. Ona ga ne pita ništa, on radi što hoće. Sa planine, da. Ovčarku neku. Milane, kaže, Maja, kaže on, ja moram da treniram, da ovo ono, idem u šumu, trčim ono, kaže mu, vježba, kaže Maja, što da nisam našao devojku fitness instruktor. Pa jeste. Pa jeste. Ja imam, trči s tobom. Ja imam svoje navike. Isto tako. Ali si loše, loše ste. Moraš je promijeniti na dobre. Ja evo, on meni kaže... On hoće da ti treniraš. Da, da. Da zapravo kaže, jedeš nezdravo, pušiš cigarete. Znaš, vidiš kako je on kontradiktorno. Prvo je nudi, traži da puši sad pred tebe. Pa jeste. Vidi, ne mogu da grešim. On je jako disciplinovan momak. I neko ko, kada mi sugeriše na te stvari, meni misli dobro. Ali je samoživ, narcisoidan. Isti Mikica Bojanić Paca. Pozdrav za Mikicu, Mikice, volim te. Mikica, legenda naša. Nekad kad sedi, vada oči, šta li? Ne znaš šta da kažem. Nije loš momak, dobar je, sposoban je, ali da je samoživ i da voli sebe više nego bilo šta. Mora da nađe kompromis. Ne vredimo 36 godina, nije on više mlad. Znaš, zreo čovek u godinama. Dobri smara sa tim 36 godine i više mlaka. Da, ona ima 28. Koda je ona? Koda je ona? Maja, ti 28. Izgledam kada je vajčica. A nisi ti više mlada. To je za žensku već katastrofa stara. Ne možda više na godina te odbijamo greške. To je u kvante. Nema više kao mlada si. A dobro, što sam odrušao kod dete. 28 godina, onda koda sad ne znam. A šali se, misli, zreo je čovek. Znaš šta hoću da ti kažem? Nije klinac. 8 godina razliku. Nije klinac. Ne zga kuvar. Čovek mlađi od mene 2 godine, jeste vi normalni. Đedoviću, ti 38 imaš. Tebi za 2 godine slavimo rođendan. Ne znam, Milane, znaš šta mislim? 40-ti, rekao se slaviš. Da je zreo muškarac, a to mislim nije klinac. Treba nekad malo da popusti oni. Kod Sonje. Sada sam se popustio. Je li da se rekao? Prešli se preko svoje reči. Tamo ide. Pa pređi preko svoje reči. Žalost. Je li ti drago što ti oprostio sad i to ti pitao? Nisam mu ništa strašno uradila, da je ne znaš. Šta sam uradila, povisila ton. On napravio od toga kao, je, najjače je kad kaže, na što je najjače? Milane, nisi tu, odsutno si. Najjače je, gledam doktora ovog. Kad kaže, ja neću scene, ja neću scene, meni ovaj haos ne treba. Kakve scene, ne znam šta su scene. Ali neće, ali dobro, ali neće to ni doživjeti. Nego malo on to preuveliča. Preuveliča, ja se slažem, neću to da radim. I ne treba, mora više mi bude posvećena. E, misliš da će pogaziti taj ponos i stavi da će pas seks? Ne. Ne. Spremna si na to. Šta radim? Pa znači svaki dan ćeš mu koliko kadakat? Pa da. Pa dobro, onda da. Ja sam svega svoje. Da, pa šta da kažem? On svoj, ja svoj. Onda se nosi sa tim. Pa ja sam pre, da. Još ovaj mjest dva tjedna i gotovo. Da, neće se više ni vidjeti nikad. A ne, to. Dobro, u osmici možda. Ma, to sigurno, to milijon posto. Hvala vam. Hvala. Hoće neko da prokomentariše? Boga, boli ovo za majicu. Matora? Nešto, u trenutku. Ne, može.